Pa otprilike na istom talasu ide i ova druga sezona. Pojavljaju se neki novi glumci, pojavljaju se neki jako zanimljivi likovi. Tako da mislim da će biti u skladu sa prvom sezonom. Počinje tako od onog velikog požara i tri dana posle tog požara on i Vera žive u Verinoj kući i onda kreću dalje. Uželjeli su se prvo melodrame, drugo uželjeli su se porodične serije, uželjeli su se ljudi toga da može cela porodica da sedne i da gleda seriju u 8 uveče. A ta, naravno, cela priča, intriga i sve to što sadrži serija i dobre glumce, to je samo još plus.